u svojoj radnji po mom imenu, tako da ja imam brendiranu maskicu za mobilni telefon. Daj, nemoj zajebavati. Da, kad zaista, se to tako desilo, da svi kod Mačonija da kupite maskice, Blinda, ove boje, zvijezda. Ovako, znači boja je baš ova... I šta piše na toj maskici? Pa ne piše ništa, ali kada ja budem izašla, sigurno otvaram radnju gdje će sve biti fluorescentne boje, po čemu sam ja poznata, da, koje nosim, i onda će biti svačega u toj radnji. Tako da, što se meni tiče, baš sam srećna. Hvala Mačoni i pripremi naravno neki iPhone 15. Pozdrav za Mačoni, evo da ga pozdravim. Će 19, slađe. Ništa. Ali vidi, da se odmah razumemo. Ja prva od svih učesnika kupujem, jer to će biti moj novi verenik. Ja kad vidim ljubavne veze ovde, meni najbolje što sam se u telefon zaljubila. Pa kada malo bolje razmisliš, tebe najbolje, najmanje koštalo. Najbolje sam prošla, 1000 i kusur evrića. Koliko si pukla, recimo, nisi mi rekla, koliko te koštala ta veza? Ta veza mi nije koštala nikoliko, jedino me koštala spavanja, znaš zašto? Ja ti ovako uskobočim telefon, moram da pokažem gledaocima uz lampu, znaš, pored kreveta, i onda spavam na jedno oko, ne do Bog da mi od njega stigne poruka dok leti avionom tamo, amo, razumeš, a da ja poruku propustim. Pa treba ujutro sprobudim da se iznerviram, šta? Čekaj me, čovječe, ti si gledala da li će ti, a reci mi, osjećaj je bio ludilo kad te stigne. Leptirići! Ja moram da stanem odmah. Gde je moja najlepša kumo, na sve? Šta kaže, šta kaže Grk? Da znaš. Šta kaže, gde je moja? Gde je moja najlepša žena na svetu? A ja, druže, ustanem, pa vidi, na jednoj nozi skakućem. Joj, ti sinovima umjesto 100 eura, 200 eura, da je odmah to. Dvesa, spržim 14 jaja, pošto nije jedu 10, pojačam i doručak. Znači, vidi, našminkam se, druže, ko indijanska baba. Nikom se onda ne javljam, skuvam jednu tursku, onu poveću. A čekaj, kad te pitaju drugarice, ali imaš dečka, što kažeš ti? Pa da ima verenik. Ne, verenik je bio malte ne pred verenikom. To je pred kraj. Pred nego što sam ga upokojila. Bilo je tu 7 dana razlike, toliko je imao još da zaživi kad je mene namagarčio, ali pravo da ti kažem, umeđu vremenu, ne, nisam govorila, imam dečka, imam simpatizera. Janiše, je problem šta se ljudi sa mnom ovdje u kući zajebavaju. Koje, čovječ, ti si prošla najbolje. Koliko si piškota kupila, recimo, to mi je? Kupila sam 10 transportnih kutija po 25 pakovanja, 250 kutija. Zamrzivač, sandučar. Stani bre, koliko si kupila piškota? 250. A daj za evo. Utija, majke mi, ja mislim da deca gritske i sada. Ja da, su ostale kući, jes? Nego šta su. Neka pošalju te piškote, evo ovdje. Malo da gritskamo. Pa da ti kažem, slađo mi to gritskamo tamo negde od kraja maja. Iako se deca imaju fiksne, pa znaš ono, smetemo ne šećer s piškota, mama šta ćemo, kajem, deco, ješćemo torte dok se ne nesvestite, inače ne primim slatkiše. I pravo da ti kažem, koštalo me zamrzivača sandučara, jedva sam ga našla, to više niko normalan i ne kupuje, osim po selima. Ali vidi, na preklop, kupila sam najveći, nisam se zajebavala, ono seljačke, kupim skraćeno varijalno. On je to hteo, je li tako? Ne, on je hteo, on je voleo da ima paprike pečene, pošto voli salatu, imam musaku od pohvanih paprika. Duša, a ja sam za to doktor, što bi rekli, belolučene, a pošto išla letnja sezona, znaš da se paprike spremio u avgustu, da kažem, gde će čovjek da čeka avgust, lepte tvoj, što bi rekla, matora, sve te jebalo. E onda sam ja u Lidlu sve kontingente paprika s peteljkama i bez kupila. Dobro. Šefovica s odeljenja za smrznuto povrće vidi, kad me vidi 3 dana sreće nema, samo pitan gospođe je stigla paprike i da mi se ostave na ime. Zamisli u magazinu. Jesi ti jednom poslala, nisi ili jesi? Ne, nisam ja ništa slala, ja sam to skladištila. Dodao dok on dođe pa da... Naravno, ali gledaj kod sandučara šta je moderno u svoj toj nesreći mojoj od 230 eura, ako se dobro sećam. Ima ovako jedno prozorče za mrzivač, pa ima crveno, žuto i zeleno dugme. I onda nisam znala koje dugme čemu služi, pa sam morala googlam. A na Googlu ne možeš da nađeš uopšte za mrzivač sandučar, druži. Naći crveno, šta što nađi na Googlu. Jedino što sam našla na oglasima da po selima prodaju za 20-30-50 eura ili u starog vožđe, tu sam shvatila sam se, što bi naši rekli, i tekako zajebala, mogla sam da ga kupim mnogo jeftinije. Ali Marko Đedović i Pink RS su prvi ljudi koji će dobiti selfie, možda i iz zamrzivača, kada ja izađem odavde, jer mislim da moram da ovekovečim jedan selfie, pošto paprike, verujem da više... Kukava, sin, zamisli kako bi se oduševio da vidite
ovaj piškote, da mu se ni desilo šta mu se desilo. Da ga nije udario tornado. Nije mu lako, nije mu lako. Ali dobro, eto, mislim da, da ovaj, imamo povod neki drugi za ove dvije djevojke. Nemoj, izvini, molim te, samo da ne podcenjuješ moju temu, mog emotivnog partnera, bio on vidljiv ili ne, ja sam bila zaljubljena, to je trajalo ništa manje nego neki odnosi za sada ovde 2-3 meseca. Ovaj, bila sam jako bila pametna. Iskreno, predala je svake poruke. Verujem da ti kažem, iskreno. Ja kad sam bio... Sa njegove ko zna, ali... Ja kad sam bio preko, dok tako, sam da, igrao možemo. Preko, tako pa se dopisujem sa nekom iz odatle. Djevojko, da, ja po 10 mjeseci budem tamo. I dopisujemo se po 10 mjeseci, to je ljubav, ljubav najveća. Moja. Najveća, to je, ne postoji veća ljubav, znaš ti to. A ovdje mi svi osporavaju, evo kaži. Joj, čovječe, samo nisam se verio, a ono samo da kažeš. Ali smo se gledali, naš, bili smo i na kameri i onaj... Pa ni kuma nije baš 100%, koliko ja znam, prste nije stigo kuma. Da ti kažem nešto, vidi ovako, gdje ćeš lepše, slađu? A, ja kažem, idem s drugaricama na večeru. Kasni ručak, tipa 7. On kaže, Anđela, lepo se provedi, javi se kad se vratiš. Ni te pita kad ćeš doći, ništa si obukla. Mogu ja tako nikoj pičku materinu. Ali čekajte, on nije bio ovde... ljubomoran. Da mi pišu. Ne, ne, moj iPhone uopšte nije bio ljubomoran. Svaka čast čoveku, stvarno. Ti, malo je, rijetko je naći takvog partnera u današnje vrijeme. Da te uopšte... Da nije ljubomoran. Ali tu nije kraj. Znači, sedimo mi u restoranu. Drugarice i ja, stiže žbunje, znači ozbiljna buketčina ruža, onako da se ova moja velika glava, što bi neki u kući ne rekli bedevija, ja se, cijela ova bedevija nije se vidjela od žbuna, i tu emotivna poruka. Molim te, kaže nam. Poruka je glasila, ne mogu baš da vam citiram, ali čuvam, ja to uredno ali, sam pohranila, znaš, ono, Bogu hvala, pa imam i to da okačim na story. Sramota bi bilo da ne čuvaš. Pa mislim, zamisli tu moju drskost, kakav bi ja žena bila da nisam takvu poruku od takvog muškarca užas. Sačuvala. I šta je pisalo na to? Pa kaže, tako pažljiv. I kada pomisliš da, da niko od prilike nije tu za tebe, znaj da ću se ja popeti na mjesec wow. I skinuti sve zvezde sa neba i doneti ti otprilike ispod kaputa. Joj, sad sam se nadježio, Milo, ne znam kako je drugima, ali pogledaj ovo, molim te. Boga mi posjeća me na jednog ovdje, elitara. Znači, stvarno, ej. Srce krvari, tako. E, ali vidite da mene krenuli ti... Ja bi to na story odmah stavio. A samo mi molim te reci šta se desilo s nego šta sam, i tu sam se izblamirala, overila. Kaže, ja bi to na story stavio. Stvarno, kakvi muškaraca imao današnje vrijeme. Ali me zanima koji je, gdje otišao ovaj, molim te za taj buket ruža. Tvoja prijateljica. Ej, pa moja prijateljica je stradala, znaš za to? Eto, ja materijalista ovo da pitam. A ona je to kupila, je li tako? Jeste, on je njoj pisao. I rekao, što njen broj na Instagramu vezano za posao. Dobro. I onda on nije stigao. Nikada nije, naravno, i onda je ona pare te da, meni alalila, ali kaže, mamu ti jebe, ja bi ti prekupila neku sliku, nije htjela. Čovječe. Stari, on je, znači, našao broj telefona od drugarice kod yes. Tebe na Instagramu. Yes. I on je kao zamolio da ti kupi buket ruža. Vidi ovako, njegov drug Pera, koji je tog dana treba da kupi buket, muškarac. Je pošao negde, pa mu pukla guma u krivini. Jebote, šta i da bi on stigao da vata to vreme ručka, onda je pozvao nju i rekao, odmah ju plaćuje Westernom. I devojka je 300 i kusur evra, ja mislim 350 eura platila cveće. Ali, ali najjače od svega... Je pozdrav za drugaricu tvoju. Meni ona to nikad nije ni rekla, ona je organizovala da se cveće donese, a sedela za tim istim stolom i kalkulirala. A o, to je ona što si sa njom bila, jel? Jeste. A onda je nju zamolio da, da ona snimi moje oduševljenje za stolom i da mu pošalje. Čekaj da tebe snima. Što smiješno, Jaške? Što si ljubomoran je? Što jako. Što si ljubomoran, što nikad tako ide? Na kraju je kuma morala da je prava, ali on je dobro, stvarno, ja bih volio upoznati tog čoveka. Ja bi. Kuma mi verujem. Je isto. A što ne bi, ženo? Pa ja da nema jednu nogu, ja sam rekla, care, ako si valid u kolicima,
Ako si neuropsihijatrijski slučaj... Ma kakav god da je, on je Bog. Odmah da mi si javiš. Daj, molim te, ej, hoćeš izvati, molim te, ako se nekad sretne, šta god da je uživ, ti bi mu oprostila, ja mislim... Ja bi mu oprostila, kunem ti se, pa on je totalni kralj. Prvo, on, ne, on je legenda, ne. On je kralj inspiracije. Kralj izgubljenih stvari. Jeste, eto jeste, izgubio je ovu gospođetinu, razumeš, ali u svakom slučaju, mislim da bi on mogao da otvori školu za muškarce, kako da ugode ženi, kako navući ženu se zaljubi... U tebe za 15 dana, druže. Vidim da ima baš iskustvo. I šta sa 350 evra gore dole, gde je problem? Ma koga to zanima sad, čovječ? A šta ćemo za frižider i ostale stvari, to je zamrzivač? Pa ništa da ti kažem, Slađo, ja uvek imam uspomenu na svoju ljubav. Neki čuvaju fotografije zajedničke, ja čuvam zamrzivače. Mami sam, kad sam pošla vamo, rekla, mama, odo ja u elitu, a vi se siti paprika najedite, nemojte piškotama da istekne rok. Tako da, eto, deco, ako je nešto ostalo da niste izjeli, ja verujem da je ostalo bar 70% toga, evo vi nama pošaljite, mi volimo dobro, sve što vole mlađe. Dobro bi bilo u životu. A znaš šta ja mislim, da je on imao fobiju od kamere? Ne, znaš šta ja sam si ja bojala? Da ne pošalje da poruku za rođendan, čovječe, čestitku. Pa onda ne do Bog za Novu godinu. Jebote. Pa ne daj Bož za Božić da plačemo. A zamisli sad ovde ulazi obezbeđenje i nosi ti od njega ovde poklon. Prezent. Reci mi, molim te. Kako bi to bilo? Kako bi se osjećala? Ali čekajte. Više ne bi bio bazen i jezero, bilo bi još jedno jezero. Jao. More suza bi morala da isplačem. Znači kako bi me to dirnulo? Jesi plakala nekad zbog njega? Pa nisam plakala, samo sam onako pokušavala da odglumim dobro kad je poginuo, lažno poginuo, pošto znaš da je sve ovde lažno. Lažno nastradao, lažno je saobraćao i nesreći, ali sam se u jednom zajebala, ja obično se ne zeznem tako lako. Nisam znala da kad stradaju ljudi u Austriji na putevima, da sve sviće na sajtu po imence i prezimence, tako da su prekontrolisali i na sajtu Bogu ugodnih nisu ga našli. Nisu ga našli. Ne, čak me Mić ovdje rekao šta, povedu, znaš da je moj spomenik, šta, a ja kažem pa sam se tu zapetljala. E, vidi, ja sam ovo sve mislila da ispričam, samo na malo drugačiji način, ne baš ovako kako je krenulo, jer je bilo, evo je ova, još i ova izmislila, ali opet da kažem, verujte mi da je ljubav s telefonom moguća, da je meni prijela. Najbolja veza ispala. Stvarno mi je prijelo, majke mi. Gde si lutko lepotice? Još se to lepo. Dobro jutro za svaku. I sad ja ovo pričam ugromo kao gde si lutko lepotice. Ne, on je imao i tačku, i zarez, i uzvičnik, veliko malo slovo. I privatni avion, molite nam odzivati. Pravi moment kad će da se oglasi za neki problem moj. Kaže, ne brini ništa, sve ćemo rešiti zajedno. Daj, nemoj mi to pričati, Milena. Daj, daj si zdravija. Da, šta kaže, molim te. Da. Nemoj da se nerviraš. On osjeti u mom tonu da sam ja nervozna. Čekaj, u nekom si problemu. Jeste, ali šta je tu dokaz? Da je to neko u pozadini koje mene jako dobro poznavao. Jer kod mene nije simptomatično, ti vidiš i znaš moje probleme. A onda je to neko znao, znaš. Tako da, u principu, vrlo je dobro to pratio. I onda kad sam ja, a zašto ja... u tvojoj poruci osjećam neku tugu i nevjeru. Ja, Bože, što ću? Sa mnom dok si, nikad više nećeš razmišljati ni o čemu. E, mene, Marija. Evo, ja sam se već zaljubila. Ja sam ti tu. Čoveče. I ja onda šta? Uđem u kupatilo, nabacim fasadu kilo pudra, udarim u crveni karmin, gorim i onda kad me neko pogleda, ja se mislim, šta me gledaš, seljenko bre, jedna bre, pa ti ne znaš bre kako. Sakim sam ja. Aha. Što bi rekli Munja i Terza, znaš. Zamisli kad ti njima kažeš, pogledaš ih samo, kad bi vi znale sa kim sam ja u odnosu. Pa ja kad pogledam ove neke fake parove ovde, recimo, hipotetički, što bi rekao Đedović, hipoteza, da su možda lažni, vidjet ćemo. Pa onda pomislim da je meni jedan iPhone. Ja ne znam kako neko ko drži iPhone se nije setio da mi pošalje jedan iPhone i da napravi meni masku mačoni za pokojnog verenika. Za sve pokojne ljubavi. Šta miš, postoji li šansa da ti on kupi taj iPhone? Pa ne znam. Mislim, mogao bi, ali može i preko moje drugarice, ima ona lovu, radi devojka ozbiljno. Pa šta je za nju soma gore dole, ona mene voli, ona bi to uradila. Ništa, još vidi šta sve postoji, kakve ljubavi postoje. To ti kažem, a i ona je verovala, dok jednog dana meni nije rekla,
Vidi bro, ovaj tvoj prevarant ne uplati mi pare. Došli smo nam gost. Evo Ivan Marinković. Dobar dan. Znala ti si nam trebao biti gost post. Pa nije problem. Neka nekako pa da mnogo je, super vam je emisija. Sviđaju svi baš ovi komentariši. Nego što nemate goste danas? Pa da ti kažem... Ne, pa bolje vas dvoje super. Ivane, sedi pored nas. A imate... Ako zvaćemo te. Zovite me da... Ja, imate za statiste još nekog, ima tamo još kandidata. Evo, moram da kažem... A nastavite ovo je zanimljivo. Ne, moram da kažem... Samo stažite, da kažem upravo... Zašto vas Ivane ne gotivi? Za Ivana Marinkovića, pošto smo krenule u radio, on je rekao... Pa naravno da vas zovu, sprdaju se s vama. Ja onda, kada si sada ti rekao da je on gost radija, to onda znači da se sprdate i sa njim. Evo ovako, da li ste osjetili jednog trenutka nikada da se sprdamo s vama, već ne, se nego sprdamo. Ja samo da odgovorim. Da pričate sami sa sobom, međusobno, da mi ovdje sedimo. A vi šelite tu. Kao da smo mi voditelji. Ali čekajte, da ja nisam voditeljka... Ali ja vas volim da gledam i da ja nisam voditeljka, ne bi imala priliku da vam ispričam neke detalje. Kad ste joj mogli da čujete ovako iz prve ruke. Ali moram da te prekinem. Ovo sam čula jedno 100 miliona put. A ove detalje, Slađo? Ali detalji neki, ovaj... A da li si čula pošto košta moj zamrzivač, koliko sam si ja istrošila u toj vezi? Nije. Svi kažu ja sam tela lovu. Ne, ona Slađa je ljubom. A ja sam otišla i ovako sam jaške platila. Čovječe, Boži, nije ti to su biru ne. Ona nije ali a znate što je najjače? To ne znate također, kada je kombi došao da isporuči zamrzivač. Ne zna se ko je bio u većem šoku. Neće da prođe kroz kapiju zamrzivač. Ivane, dođi. Moja mama u šoku. Ja koja mamu lažno ubeđujem da nama stvarno taj zamrzivač treba. A ona tvrdi da ne treba? Pa ne, ona žena domaćica, znaš, ono, pita se, gde si ti pošla s tim zamrzivačem? A koliki je ovako po tebi? Onaj najveći, mislim, 400 litara. Toliki? Pa, realno, na primjer, Porsche-lina zbog ove građe mogla bi da se spakuje unutra, ono, mislim, možda uđe. Nije mali. Da. Može da se stavlja.